Na svakoj planeti u galaksiji postoji Flux. Moćna, magična energija. Ovde na Akilijanu zovemo je dah. Flux je toliko jak da je morao da bude zabranjen. Osim u galaktičkom fudbalu. Najspektakularnijem sportu u univerzumu. Zbog neverovatne dvostruke pobede snežnih klinaca, galaktički fudbal je postao još popularniji. Novi timovi sa novih planeta su pristupili ligi. Nastalo je čak i novo takmičenje. Da li će snežni klinci da ostanu zajedno u timu nakon toliko promena? Još veći izazovi su pred njima. Galaktički fudbal. Gledali ste u galaktičkom fudbalu. Na dubokoj areni snežni klinci protiv Zenonsa. A na kupola stadionu tim Paradisija protiv Munja. Snežni klinci i tim Paradisija idu dalje. Shvatam. Ostanite sa njima, vas dvojica. Mogla bi da nas odvede do nečega. Ali to je duboka arena. Uzimaju iskorišćeni Flux igrača. Uljezi, ne mrdajte, opkoljeni ste. Mikro Ice Kenije! Ko posljednji stigne Kiklop, idemo! Video sam veoma čudne stvari u poslednje vreme, u blizini duboke arene. Kakve to čudne stvari? Mini podmornice dolaze i odlaze, robot čuvari nam ne daju da prođemo, ništa nema smisla. Mislim da bi onda trebalo bolje da pogledamo. Prijatelji i neprijatelji. Multiflux je spreman za transport. Savršeno. Ukrcajte kovčeg na brod. A vi ubrizgajte sav višak multifluksa, ponavljam, sav u jezgro Paradisije s mesta. Sav, nemamo saznanja o mogućoj lančanoj reakciji kako bi takvo ubrizgavanje moglo da proizvede. Uradi to što sam ti naredila. Kako vi kažete? Izrađenje! Nije trebalo, društvo. Ima li nešto za jelo? Ajse. O, Juki! Šta ima? Ove sićušne stvari su sjajne. Inače, srećan rođendan. Pa, da li je ovo tvoja devojka? Lepo izgleda. O, Zoelin, dugo se znamo. Nisam ti nikad pričao o njoj. Ona je strava devojka i... Juki... Ponekad je bolje da držim jezik za zubima. Sined nije pozvan? Ne, ali svakako ne bi ni došao. Upravo sada snima novi šou. Stvarno? Kakav to šou? Dobrodošli u Sharky Show, novi show koji ne smete da propustite. Danas u Sharky Show Akamuk 10 će da nam priča o svom intergalaktičkom megahitu Kiklop Ples. Buvambu će da nam iznese svoje mišljenje o glasinama o njegovom povlačenju. Ali sada dajte veliki aplauz za kapitena i trenera Senki, neverovatnog demona na terenu, Sineda! Dakle, Sinede, večeras igrate za mesto u finalu. Da li će da se ponovi poslednji kup galaktičkog fudbala? Naše prošlo polufinale protiv Zenonsa je prošlost. Potpuno sam opušten. Nema pritisaka, nema stresa. Došao sam ovde da uživam u suncu i da pobedim. Hej, pričajmo malo o tvom detinjstvu. Sinede, odrastao si na Akilijanu, ali nisi rođen tamo, zar ne?
U stvari, moji roditelji jesu iz Akilijana, ali ja sam rođen na Askaronu. To je bilo za vreme rata Fluksa, ja sam... Čoveče, rat Fluksa, to je zaista bilo strašno. Nikada ih nisi upoznao, zar ne? Kakva tužna priča. Pogledaj ti to! Sinede, znaš da ja baš volim iznenađenja. Pa imam jedno za tebe. Veoma veliko iznenađenje. I upravo je iza ove zavese. Trenutak istine. Tvoji roditelji. Šta? Ostanite na pozicijama. Moramo da preračunamo prag tolerancije. Čini se da jezgro nije... Nastavite postupak. Ne postoji ništa čega bismo se plašili. Pazite sad ću da pokidam. Kidaj! Sinede, moj mali Sinede. Šta se tođavala ovde dešava? Moji roditelji su mrtvi. A šta to bi? Izgledalo je kao zemljotres. Rokete! Rokete, šta je bilo? Ne znam, jednostavno sam se osjetio potpuno prazno. Bez snage, bez energije. Kao da su se moje baterije odjednom ispraznile, ali bolje mi je sada. Ništa slomljeno. Da li je sve u redu? Ne! Vega, šta si to za ime sveta uradila? Samo smo uradili ono što smo planirali. Da napraviš zemljotres? To je bila normalna reakcija uzrokovana ubrizgavanjem multifluksa. Ne brinite, sve je pod kontrolom. Da li si sigurna da jezgro može da izdrži multifluks? Uveravam vas da je apsolutno bezbedno. Moj poslodavac želi da se uveri da se ništa loše neće desiti ovoj planeti. Budite spokojni. Potresi su se nastavili do kasno u noć i Paradisija se danas probudila u blagom stanju šoka. Hajde, javi se. Dobili ste Dimin holofon. Molim vas, ostavite poruku. O za ime sveta Dim. A sada će Lord Phoenix da nam da izjavu o ovim čudnim potresima. Ne postoji nikakav razlog za strah. Ovi potresi su prouzrokovani blagim kosmičkim nestabilnostima. To je svima jasno. Apsolutno nema opasnosti. Šta može loše da se desi na mestu kao što je Paradisija? Arče, čekamo te u sali za vežbanje. Artegor je promenio vreme treninga. Šta? Veoma veliko iznenađenje. Sinede, tvoji roditelji. Zdravo, Sinede. Moji roditelji su mrtvi. Ko ste vi zapravo? Šta želite od mene? Novac? Otvori i shvatit ćeš. Imali smo sina po imenu Sinedi i on je nestao kada je Askaron uništen. Mi smo bili razdvojeni od njega. Mislili smo da smo te zauvek izgubili. Sinede, da li si to stvarno ti? Imao si mali rođendanski medaljon sa svojim imenom i malim suncem ugraviranim s druge strane. Zar ne? Da li ga još uvek imaš?
Desno! Desno! Levo! Desno! Pa, nadam se da ste naučili lekciju. Za napadača U je... redu, trening je gotov. Slobodni ste. Idite da se odmorite. Moram da porazgovaram s Artegorom. Nasamo, molim vas. Sada znam zašto si toliko zainteresovan za snežne klince. Uvek si imao skriveni motiv. Zar nije tako, Artegore? O čemu to govoriš, Arče? Misliš da ja želim tvoj posao? Ma daj! Prestani da paranoišeš. Ti si me zamolio da se pridružim tvom timu. Ne govorim ja o timu, nego o Adim. Da li sam te zamolio i da se viđaš sa njom iza mojih leđa? Šta? Adim? Kakva ti je to suluda ideja? Prestani s tim, Arče, inače... Da, video sam se sa Adim. Ali samo da pričamo o tebi. Ona je zabrinuta. I pogodi šta? I ja sam. Ma jeli, ti si zabrinut za mene. Kako je to slatko. Da, zato što si mi prijatelj. Želiš li da nastaviš? Ili ti je bilo dosta? Odlazi odavde, Artegore. Ostavi me samog, odmah. Kako hoćeš, Arče. Razočarao si me. I ako mi ne veruješ, idi pitaj Adim. Danas u emisiji Blisko i lično, za koji trenutak na teren izlaze da se suoče Mei i Yuki. Prijatelji ili neprijatelji? Paradisija? Obožavam ovo mesto. Kakva promjena nakon snega i leda. Uvek sam volela sunce. Puno sunca. Paradisija je jednostavno idealno mesto za mene. Da je Mei životinja? Ona bi bila mačka. Mjau, zbog njenih kanđi. Yuki kao životinja. Ptica. Zato što izgleda kao da leti u kavezu. Kako opisati Mei? Uporna? Yuki velikodušna. Poruka za Mei? Kako bi bilo srećno u pokušaju da me savladaš? Ovdje na Paradisija turniru svi smo vrlo nestrpljivi da vidimo meč prvog polufinala između Senki i Elektri. Ali iščekivanje ovog meča je veće nego obično, zato što će se dva bivša snežna klinca suočiti jedan protiv drugog. I krenuli smo. Hajde! Izgleda da Mei okleva da uputi udarac ka svom bivšem saigraču. Elektre odgovaraju talasom Ektonije. Golman Senke nije impresioniran. Šta to Yuki radi? Istrčala je sama po loptu i uzela tik ispred Sinedovog nosa.
Rezultat je izjednačen. Yuki je neverovatna i rešila je da ne odustane bez borbe. Šutiraj! Šta radiš to? Kako čudan gol! Da, May je ponovo oklevala. U svakom slučaju još jedan gol za sve. Sirota Yuki istu je povredu pretrpela tokom poslednjih finala kupa. Kako te nije sramota? Zar ne vidiš da je povređena? Au. Pustite me da prođem. O, strašno, užasan završetak za Elektre i za Yuki. Ipak to je bila sjajna pobeda Senki koje su jednostavno dominirale u ovom meču. Posle ovakve predstave ne mogu da dočekam da vidim meč drugog polufinala. U finalu smo! O, sine moj, tako sam ponosna na tebe. Ne brini, Yuki, to je samo poraz. Golman kao što si ti će da pobedi na mnogo ovakvih mečeva. Yuki, stvarno mi je žao, znaš. Hvala ti, May. To je lepo od tebe. Neko mora da pobedi. Srećna sam zbog tebe. Hajde, Yuki, bit će sve u redu. Uverena sam da ćeš brzo da se oporaviš. Jedno je sigurno, nije baš neki osjećaj pobediti prijatelja. Da, nije ni zabavno biti poražen od strane prijatelja. Zaista, ovo je prvi put da sam bio toliko umoran i kao što je Kernor rekla, izgleda da gubiš svaki atom energije u svom telu. To je sve sjajno i bajno, ali vas dvoje ste već u poodmaklim igračkim godinama. Rezonanca. I Kernor sigurno osjeća simptome i ona je igrala Netherball. Usudi se da to još jednom ponoviš! Sony, mogu li da popričam sa tobom? Držite je! I dalje nema vesti o Artiju i Bennetu, ni najmanji signal. Pregledali smo sve na radaru. Sigurno je ponovo Phoenix. Prevršio je meru. Moramo da raščistimo stvari sa njim. Zapravo, Corso, ovo će možda biti šok za tebe. Ali moraš da znaš da je Phoenix. Šta je sa Phoenixom? On je Magnus. Lord Phoenix je Magnus Blade. Magnus Blade? Pa naravno. Piratski kod na odašiljaču, znao sam.
Osjetio sam to, ali... Od kad ti to znaš, Sony? Od kada sam se sreo s njim lice u lice. Iako je promenio lični opis, i dalje je isti. U svakom slučaju, čini se da je želeo da se mi upetljemo u njegove poslove. Ali zašto? Magnus Blade, ako si imao i najmanju sumnju, nije trebalo da rizikuješ. Zašto mi nisi ništa rekao? Pričat ćemo o tome kasnije, Corso. A sada krenimo u akciju. Kako god ti kažeš, Sony, ti si šef. Nema sumnje u vezi sa tim, Lorde Phoenixe. Prema mojim proračunima postoje izuzetno velike šanse da planeta eksplodira u roku od par dana. Ubrizgavanje multifluksa se čini mnogo opasnim. Ali Vega me uverava da ne postoji nikakav rizik. Moramo sve da zaustavimo. Kritično je. Ne smemo više da rizikujemo. Sigurno si pogrešio. Proveri ponovo proračune. Paradisija ne može tek tako da nestane. To je nemoguće. Evo nas, misteriozno mesto. 1, 2. Sa ovim stvarčicama možemo da dišemo pod vodom. Aj se, okrenuo si respirator na opačke. 1, 2. Wow, odlično te čujem. U redu, imam tvoj signal. Ostaćemo na radio vezi. Možeš da kreneš. O, Harvey, šta ti radiš ovde? Programirao sam ga na ninja šunjajući mod. Mogao bi da posluži. Ha, ko je to? Ha. Primam vaš signal jasno i glasno. U redu, Trane. Wow! Eno tamo, gledaj, pratimo ga. Šta se dešava? Hej! U sljedećoj epizodi gledat ćete. Veoma čudne stvari se odvijaju na Paradisiji. Moramo s mesta da krenemo na Paradisiju. Corso, jesi li poludeo? Uvek sam te slušao, Sony, bez pogovora. Izabrao sam tebe ispred Magnusa, ali zašto bih ti sada verovao? Danas je meč koji smo svi dugo čekali. Snežni klinci protiv tima Paradisija.